Pozdrav svima, ovdje je Srbe Gaming. Evo ljudi, danas ćemo samo da reklamiramo još jedan server. Ljudi nisu izašli klipovi jer sam imao problem sa školom pa nije izašlo. Pa sad ja reklamiram sad još jedan server. I ljudi, imam samo da vam kažem da neću biti u petak ili u subotu, a nedelju se vraćam zato što idemo u petak u Hrvatsku, ne to znate. Pa neće izaći klipovi. Sada da vidimo. I tu sa nama je jedan vlasnik, nek se predstavi. Luka, Icu Luka, Janeks, kako god. Da. Ovo je spawn, samo što se malo dobro. Evo, imate ovdje pravila, samo što im zaboravio da setuje. Ovo je kao, evo, zabranjaju se hako i tako dalje vrsta. Evo, ja ne imam haka, to vidite. Ovo... To da vidite, imate besplatni kao free round koji koliko igrate, koliko možete igrati. I ukucate ovako playtime, ovako, evo, play... Da, ali taj permission još nisam dobili. Da. I da, ako se pitate što je iskaču reklame server pro, zato što je host server pro, a mi ga plaćamo, tako da server se ne gasi ako vas baš zanima, tako da... Imamo neke warpove samo. Evo, imate auto rank, evo. Auto rank je tamo da vidite koliko imate rankova, evo spawn. Evo to je spawn i setovo je plus spawn, samo što je samo staje spawn za slučaj. Wild. Ček, staniš, evo. A gledaj, ja spawn wild samo kod. Evo vam ovako izgleda wild, samo što je malo lepo ukrasio, samo ima problem s nečim, pa imate tako kratak. Ovo je nešto baš kratak, ali ako sad izlazi, sad će da namesti varpe ovo. Da, spawn je čisto ono, bez veze tu i... Da, ljudi ne brinite se, zabrali se čitovi. Pa ljudi, ne znam, baš ako neko od vas sliku čituje, onda mi kažete meni da ja odmah to da snimam, pa onda ja to da prijavim ovneru. Je tačno? Da. I sad pitamo njegovo jedno pitanje. Zbog čega nije bio upaljen server? Zato što sam prvi put sam dobio njegov kontakt. Prvi put, ne baš prvi. I onda je imao svoj server pa nije upalio uopšte zbog škole, pa i sad da kažem igračima zbog čega nije. Reci sad. Pa škola i... ne znam. Samo zbog škole, čisto zato što niko ne bi igrao na serveru, zato što obično ljudi mene trebaju da snimaju za rank ili nešto. Uđu vidje da nema unera i odu sa servera, naravno. To je moj standard kad ulazim na neki server, tako da... Da, zato sam ga i ugasio dok me nije bilo. I da, tako obično ove sedmice će biti server, će se ujutro paliti oko 9 i radit će do 1:05, pa se opet pali oko pola 8 ili 8. I sljedeće sedmice će biti, server će se paliti oko 12 ili pola 1 ili 1 i radit će... Ili u ponoći. I radit će do ponoći, dokoliko se meni bude dao da budem na kompu, pošto kad ugasim komp i server se ugasi, naravno. Tako, ne znam zašto, ali to je tako, da. Pa nisu ljudi, čuli ste od vlasnika, pa eto, rekao je koliko sati upalio server, pa ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ostavite like, subscribe i šerujte ovaj video. Ovo je samo bio kratak video zato što nije baš dobro stigao do namesti server, pa je... Da. Da, je briga. Server je jutro otvoren. Da, pa je sad i rekao... Oko 11 sati je otvoren, da, oko 11, pola 12. A dropovi? Da, dropovi svake... Danas će biti drop oko pola 9, sad će to biti još malo. Ali to ću ja negdje reklamirati, tako da, da. Da, nemojte se brinuti. I čak plus... Ja dobijem rank youtuber i bilo što ne znam, baš ušao je još jedan igrač. Tako dalje. Evo ovaj je owner koji je napisao ZZ. Da. Pa ljudi... Uglavnom, sad vas su svi skontali pa je upaljen server. Pa ljudi, ako ste vi to čuli,
server uopšte nije kao, jeste prvo sam iskačio reklame, pa nije uspio da nam plaća server. Pa ljudi, nemojte me više pitati ništa sada, ja prekidam snimanje. Pa ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se da ste uživali vam video. Ostavite like, subscribe i šerite ovaj video. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Idem da palim ovo. Jej! Server idem da palim. Jej!